Leni Cvetković iz Vranjske banje neophodno je 24.000 evra za operaciju i lečenje u Grčkoj. Porodica nije u mogućnosti da novac prikupi u kratkom roku, pa su zatražili pomoć humanih ljudi. Javno preduzeće Parking Service odazvalo se pozivu, što je samo jedna u nizu akcija koje su pokrenuli ovoga leta. Svi vozači, ali i oni koji to nisu, SMS poruke mogu slati na brojeve 9170, 9171, 9172 i 9173. Cena poruke za celodnevno parkiranje na broju 9170 je 200 dinara, a za drugu zonu na broju 9173 je 100 dinara. Sat vremena u prvoj zoni je 35 dinara, a poruke se šalju na broj 9171. Broj 9172 rezervisan je za drugu zonu, a SMS je 30 dinara. Nadležni u Vranjskom parking servisu podsjećaju građane da mogu da učestvuju u akciji iako nisu vozači. To se odnosi i na ljude dobre volje iz okolnih mesta prikupljanje pomoći organizovano je i u centru grada gde su kupovinom doručka, poslastica, knjiga i raznih poklona i sitnica građani donirali sredstva za šestogodišnju Lenu. Lena je obolela od tumora kostiju sa metastazama na plućima. Njoj je svaki sekund važan i svaka pomoć dobrodošla kako bi nastavila da živi.